je nešto što je drugačije, zato i jeste izabrana Olga Dimitrijević, koja je sa svojim autorskim projektima imala dosta uspeha i u zemlji i inostranstvu. U svakom slučaju je bilo zadovoljstvo, ja sad lično kao glumac moram da kažem da mi je način na koji smo mi prezentovali, znali smo sigurno da će ovo izazvati pažnju na pozitivan ili na negativan način. Slažemo se i sa jednim i sa drugim i svako ima pravo, ali eto, Narodno pozorište Pirot mislim da je još jedan put svojim repertoarom pokazalo kako iznenađuje ovu publiku svakodnevno. Ovo se dugo radilo, verujte mi, možda ovo izgleda sa strane kao nešto vrlo lagano, ali ovo baš jedan dugotrajan prvo istraživački rad koji je Olga sa svojim saradnicima ona je obavila i sve što ste videli na sceni sigurno vodi poreklo iz Pirota ili je pirotski folklor ili bilo šta vodi poreklo iz svega ovoga. Bilo je zadovoljstvo igrati i ono što mi je negde generalno zadovoljstvo nije bila namera, ali nekako se ispostavlja da je Narodno pozorište Pirot ovu sezonu baš nekako posvetilo ženi. Posle Klare Klarise, evo jedna priča od Kaljama, moramo da priznamo da neki kako glavni likovi u ovoj predstavi su Tkalje i sve ono što se oko njih dešava, u stvari mi je izuzetno drago jer sam siguran da veliki procenat Piroćanaca nema ove podatke i ne zna ove podatke da je Josefina Baker na pirotskom ćilimu plesala, a i ko je Josefina Baker, da je hollywoodski blockbuster Samson i Dalila, da Dalila leži na pirotskom ćilimu. Naravno, dali smo sebi umetničku slobodu da se malo poigramo sa Aladinom, sa Trnovom ružicom, sa Baba Jagom, ali mislim da je to sve upakovano veoma kvalitetno i da će publika u budućnosti uživati u ovoj predstavi.